Znaš onu kafu što popiješ napolju? Na pumpi, u pekari, na stanici, u hodu do posla, u čekaonici, u tišini jutra, u pauzi za ručak ili ono iz automata iz navike. Popij je danas u našem virtualnom kafiću za centar Živeti uspravno, kome donacija od 500 dinara omogućava kontinuitet podrške ljudima koji su na njega upućeni. Ako nas 10.885 uplati po 500 dinara na račun centra do 10. juna, centar će odblokirati račune i moći će da nastavi da organizuje personalnu asistenciju osobama kojima je neophodna. Ako se računi ne odblokiraju do 10. juna, centar će nastavkom organizovanja asistencije ući u novi dug, jer do njihove deblokade nema raspoloživog novca za ovu namenu, a život ne može da čeka. Zato uplati 500 dinara, skuvaj kafu i popij je u svom omiljenom kutku kod kuće. Čekamo vas u virtualnom kafiću. Pozovite prijateljice i prijatelje. Kafa je uvek lepša u društvu. Račun za uplatu 340-5350-79. Nas 10.885 puta 500 dinara jednako odblokirani računi i omogućena dalje podrška ljudima. Budi deo rešenja.